O, ne, super. Samo da zobiđe. Sam tačno. Nemoj da ga siluju. Se prevrni u sad. Nemoj da ga siluju. Polomit će nešto. Pa da na startu. Šta je to? Voljamo se petručine. Čutite sad, pustite me. A sad sam se iznervirao u kurac. Ja isto, majke. Sad će da pređe ove dve bez vitla i gotovo. A ovo će juče. I možete, kako ga zabavno? Raskaljan? O, da. Ceo to. Žuri mnogo, ne? Nema jako. Ljube, pun desni, Ljube! Lahko bre, vidiš, nema zadnje blokade. Buba, neka mi ne urazi. Misliš ti ti nešto bacio? Jebem ti blokadu, jebem. A šta je, ovo je zbog blokade? A nije zbog blokade, nego kažem vi, trebali se ima zadnje blokade. Mora da radi zadnje blokade. Nema zadnje. Pa ima nešto 80-20, put 80-20. Ma kaže zadnja blokada, 80-20, ovo nije 60-40. Sigurno u vlašnom ovdje ne šlajpuju ovo, idi bro. No ovo je bolje bilo. Ma ne treba, Pavlo, ne treba pokazati sad. Samo više zuma. Nešto kad bude krenuo... Da, nema. Nešto kad bude krenuo desno, ti se samo malo povuči. Da ga snimaš? No, sad je. Aha, snimi. Rađo, ja imam snimak, na snimku piše koliko je snimak. Pa od samo ovdje... Kad mi budemo krenuti. Pa možda bitno za neke dodatne poene. Ne, možda hoće da znaju. Ili da znaju, da. Samo veći gum. Ljube, prebaci! Tu majku ti jebe. Nije.
jebi ga polako. Moj povedi bi se da prođe cijelo sebi, ne bili bi koliko se. Ovo vidiš mane, žipi to sve, jebi ga prođe da probaš, jebi ga nije on. Hajde ljube! Koga bi se upisao? Daj neku drugu drvu. Ajde Ljubiša sina. Što niže dole, što niže? Niže, niže, spusti traku. Pusti traku Ljube na drvetu. Što niže, Ljube? Traka niže. Je to bre. Malo niže tu. Hajde, ajde, gas! Veće gume, ono bi već uvakilo. Veće gume trebaju i... Znači veće gume. Gotovo vreme ili za čekiranje se čeka?